Dobro veče. Jeste živi, jeste zdravi. Šta je vaš utisak? Evo, činjenice govore da je pre godinu dana održana ona prva konferencija za štampu na kojoj je rečeno da je ovo smejurija. Smejurija je ovo od čega bolujemo i dan danas. Ali šta je vaš utisak stvarno? Jeste li ostali zdravi? I koje su to bolesti mnogo malignije nego što je korona procvetala u proteklih godinu dana? Koliko smo oboleli kao društvo, koliko smo stvarno ozbiljno bolesni i ko za sebe može da garantuje da govori iz zdrave pameti i zdravog srca? Šta se sve pokazalo kao bolesno? Čega nas je sramota? Čega nas je sramota koliko smo ispali neotporni? Večeras u emisiji Utisak nedelje Predrag Popović, Peca Popović, dobroveče. Dobroveče. Novinar, kritičar, pisac, kolumnista, ali Peca Popović. I Pecu moram odmah da to sam slučajno, nisam zvala sa tom namerom, ali sam videla da je zapravo godinu dana od kako ste bili poslednji put ovde. I zabranjena mi promocija odmah posle vaše emisije. I zabranjena vam promocija? To znači da je gledaju. I oni što se hvale da je ne gledaju. A čitao sam neke vaše intervjue gde ste vrlo otmeno govorili o tome kako niste baš sigurni da li je to zabranjena promocija vaše knjige u Vrsu, ako se dobro sećam. Da li je to zbog te emisije ili neke druge, ali umeđu vremena ste razumeli da to jeste zbog te emisije. Je li tako? Pa znali smo, to je bilo 4 dana posle emisije. I sad vi opet dolazite? Pa imam novu knjigu ove nedelje. A to dokaze ste bolesni ili da ste zdravi? Da budemo sigurni koja će sudbina zadesiti ukoliko kažemo nešto nepristojno. A sad vas pitam bez svake, stvarno bez humora. Da li je to, dakle znate, vrlo dobro znate, kad ste bili prošli put ovde, bili ste zabranjeni za 4 dana. Sad vi dolazite opet. Je to znak da ste bolesni ili da ste zdravi? Pa znate, imao je Bregović pre nekoliko godina onu čuvenu turneju. Ko nije poludeo, nije normalan. Dobro. Pa u sklopu toga. Biljana Stojković, dobroveče. Dobroveče. Profesorka biološkog fakulteta i član predsjedništva Skupštine Slobodne Srbije. Dobroveče, Biljana. Dobroveče. Hvala vam što ste došli. Isto, opet to za vas to znak da što dolazite ovde i što znate da će nakon toga da se desi 1200 odmazdi. Ja mislim da je to zdravlje. Zapravo, jedan pokazatelj da se ne predajemo svi mi ovde, svi mi koji dolazimo u Utisak nedelje, da nismo potpali pod ovo već što možemo nazovemo nekom totalnom apatijom, ne glumimo žrtve, nismo cinici, nemamo samo sažaljenje, dakle želimo da uradimo nešto. To ja prosto mislim. Doktor Dejan Žuvović, dobroveče, prvi put u Utisku nedelje. Ne mogu da vam sad nabrajam to kad ste bili prošli put, kad niste bili prošli put. I doktor Dejan Žuvović, pulmolog, i to je važno da kažemo. Osnovno zanimanje, ali i predsjednik pokreta za sve moje ljude. Za sve moje ljude, ok. Jesu vaši ljudi zdravi ili povesni? Kako ko? Ja baš i nisam, da. Ali dobro, bit će. Kad kažete ja baš i nisam, šta kažete? Pa ja moram da jednu scenu samo ponovim. Pre par nedelja, 15. januara, ja mislim, ili 17. kad je već bila emisija, legao sam taj dan u bolnicu, ali nisam javio majci. Nadao sam se da će to brže da prođe nego što bi ona saznala. Međutim, ona je gledala vašu emisiju. I tako da... Ne, vama ništa ne zameram, verujte mi, nego portalu Direktno koji je tu vest objavio, a da nije uopšte proverio.
Da, ja sam ove emisije rekla da je vez da ste vi obavili od korone. Ja znamo da to ide sve direktno, bez provere. I vaša mama je to... Da, to već je čula u emisiji, kao i dobar deo moje familije koji nije znao ušte šta se sa mnom dešava. Tako da taj klik je koštao nešto u suzice. Ali dobro, sve se završilo kako treba. Živ. I dobro, pošto živimo i počeli smo tako, stvarno jesmo li mi ostali zdravi i da... Komplikovana je ta tema, da čini se da i posle godinu dana mi o koroni ne znamo ništa, ali da smo ozbiljno oboleli, korona će proći, ona nije maligna. Da, sumnjate? Sumnjam. Iskreno mislim da ćemo mi ovo leto da provedemo u skafanderima. Mislim da će, ne znam baš u kom procentu, doći do nekog poboljšanja uopšte ovoj situaciji. Pa vidite već sad, mi imamo dnevno po koliko, 2,5-3 hiljade novo obolelih, imamo otprilike od 15 do 30 preminulih svakoga dana. Ja ne vidim trend poboljšanja, uprkos vrhunskim rezultatima vakcinacije. Ja. Zato što mislim da vakcinacija neće biti ultimativno rešenje ove situacije. Nažalost. Jeste vi dalje u crvenoj zoni? Ne, ja sam na bolovanju. Vi ste na bolovanju? Trebao bi da budem u crvenoj zoni. Moja kuća je cela u crvenoj zoni. Da. I ljudi ginu od posla ovih dana poput novembra, decembra prošle godine. Verujte mi da je to ogroman broj pacijenata. Da, evo, mi smo sad... Mi smo dosta naučili. Mi kao lekari smo dosta naučili o toj bolesti. Mi to lepo rešavamo sada, lečimo kada čovjek dođe na vreme i javi se na pregled. Ali mi kao društvo nismo ništa naučili za godinu dana. To je moje mišljenje, kao predsjednika pokreta za sve moje ljude. Da mi nismo naučili da postoje neka pravila, neki zakoni koji bi trebali da važu u ovoj zemlji. Da je prosto neprihvatljivo da vi ne znate koliko ste novaca potrošili za vakcine, koliko ste novaca potrošili za respiratore, da vam se fingiraju troškovi izgradnje dve novo izgrađene bolnice i tome slično. Znači, mi kao društvo nismo sazreli i dalje. Mi i dalje bolujemo od onih dečijih bolesti koje smo bolovali ohoho već unazad koliko decenije. Ali evo, mi i dalje... Mi i od uvek i dalje, mi znamo da ovo sad kad vi govorite, da će stotine hiljada ljudi da kažu pa ne razumem, kakve ima veze? Pa dobro, kakve ima veze, koliko je koštalo, kakve ima veze, ali mi smo izgradili bolnice, mi smo nabavili vakcine, mi smo ovo, šta te se tiče, mi smo drugi, treći na svetu. Ja sam ležao dve nedelje na Bežanijskoj kosi. Moje iskustva su jako dobre, odlečene. Od korone? Od korone. Još nisam izlečen. 71 dan injekcija. Hvala što mi to sad kaže. Ne, kad kažem nisam izlečen, 71 dan sam dobio injekcije. Sada pijem jedan jak lek protiv zagrušavanja. Ali šta hoću da kažem što je zanimljivo? Mi danas imamo 2800 i nešto utvrđenih na 10.000. Da li znate koliko Kina danas ima? 6. Da li znate koliko je u Kini gde je otkrivena pandemija? Do danas zvanično umelo ljudi. 4663. A u Srbiji koja je koliko? 200 puta manje od Kine. Verujte Kini. Je umelo 180 ljudi više. Ali manje. Doktor Žuović, čini mi se ne slaže sa ovim vašim podacima. Pa ja se ne slažem sa ciframa u Srbiji, znajući šta se dešavalo. To se već slaže. Ali moram da vam kažem još jednu stvar. Nemojte da mešate štab, stručni deo i politički deo sa ljudima koji rade po bolnicama. A ako to poistovetite, napravili ste veliku grešku. Ali zar nije, eto to, kad se vratimo na početak, zar nije to isto pitanje elementarnog očuvanja mentalnog zdravlja i prisebnosti? Dakle, niko
čini mi se, niko u ovoj emisiji, niko od nas nikada nije mešao to. Ali vlast hoće da kaže da smo mi to mešali. Vlast hoće da identifikuje da kad mi kažemo da nešto nije u redu, da oni kažu ovo je napad na Vučića, ovo je napad na lekare. Ne, nije nikada bio napad na lekare. Ali... bilo je samo pitanje, evo, kao što je i pitanje ove nedelje, jeste ni zakasnili? Jeste ni zakasnili? Šta je smisao ovih kriznih mera? Je li stvarno odgovor na pitanje šta se sad dešava da se kaže ovo je individualna odgovornost kojih je tuko po ušima da idu na kopanik? Jesmo li ih mi iz ovih emisija poslali na kopanik? Ne, ali ima, dakle, ima jedna stvar. Vi ste, Olja, imali svojevremeno utisak godine. Utisak meseca, pa utisak godine. Ja vam moram reći moj utisak godine posle svih ovih godinu dana kroz koje prolazim. Kada sam izašao iz bolnice, zakazano mi je nedelju dana kasnije da dođem na pregled, da mi izvade krv, da vide kako mi ded ime napreduje, da li pada ili raste. Čekajući ispred ulaza, izašla je jedna mlada osoba. Prišla je i nasmejala se. Ja sam klimnuo glavom, a ona mi je rekla: ja sam vaša sestra, ja sam Vesna. Dve nedelje je ona mene lečila, ja nisam video ništa osim samo očiju. E, ja hoću da vam kažem, ti ljudi su neopevani junaci ovih godinu dana. A vi kažete da je sad godinu dana od te konferencije, a ne zaboravite, objavljeni su zvanično rezultati da je 5. februara u Beogradu utvrđen prvi smrtni slučaj od korone. Oni su se smejali jer su znali za to. I znali su da nemaju u tom momentu kontra igru. I oni su zabavljali narod sa tom pričom. A već su znali u kakvom smo mi problemu. Da, ja, zaista znali su, prosto svi smo znali. Ako smo iole slušali vesti, gledali, čitali bilo šta na internetu, znalo se da će ovo biti vrlo ozbiljno. I mi smo pre neki dan, kad je bila ta godišnjica, napravili ispred ministarstva da obeležimo taj dan. I to je dan političke i stručne neodgovornosti. Vi ste ga tako nazvali. Jeste. Dan političke i stručne neodgovornosti. I meni je tu, tu smo prosto sada videli jedan novi trend šta radi ova vlast. Sada upadaju na konferencije. Ranije je to bio Simo Spasić sa megafonom, a sada državni funkcioneri upadaju na tuđe konferencije. Znači, to je sada neki, valjda, novi nivo igrice, ali i to sada da stavimo po strani. Šta je Đerlek izgovarao? Ja sam bila zaprepašćena. U stvari, ponavlja ono što inače stalno i slušamo. On govori Radetu Paniću, koji predstavlja sindikat lekara, Ujedinjene protiv COVID-a, profesoru Radovanoviću, koji je u savetu Ujedinjenih protiv COVID-a, dakle, ljudi koji su zaista podneli užasne žrtve i upravo su to ljudi o kojima Peca govori, to su ljudi koji su zaista se borili za nas. On izgovara njima: vi navijate da pobedi korona. Prvo, šta znači uopšte taj izraz, navijamo da pobedi korona? Mi to slušamo godinu dana. Tačno, ali šta to znači? Mi navijamo da svi pomremo u inat njemu, pretpostavljam da je ta konstrukcija. Bi trebalo to, kad pokušate da je racionalizujete, ona je potpuno besmislena. Ona je užasno bolesna. Bolesna, jeste. I čini mi se da je to tema ove emisije. Da, ovo je se pretvorilo u jednu tešku bolest. Da. Dakle, vi kad izađete tamo, da kažete, evo, godišnjica dana protiv neodgovornosti, podsjećate na to, vama se kaže, vi navijate za koronu, da pobedi koronu. Vi hoćete da srušite ministra zdravlja, vi hoćete da srušite predsjednika. I kako se vi borite protiv toga? Kakva je to bolest? Kakva je to bolest? Odakle je to došlo? Da se vama šalju, znači, da vas ne uvredim, ali kako je to beznačajna zapravo
skupina, predsednici Skupštine slobodnih... Slobodne Srbije. Srbije u odnosu na 60%. Zašto je to, zašto oni treba da pošalju nekog? Meni se čini da... Da se biče galami i da vam kaže vi ste bednici i želite da pobedi, vi želite mrtve. Kako se bori protiv tog prostakluka? To čak i nije prostakluk, to je neki, zaista neka novi ambijent u okviru same vlasti. Nekako to osjećamo, još uvijek ne možemo potpuno da razlučimo šta se tu dešava, ali neki novi feeling kod njih samih da se nešto u društvu ipak menja, ja ću biti pozitivna. Ipak raste to nezadovoljstvo koje oni ne mogu da potpuno iskontrolišu, oni moraju da pokriju svaki glas koji se digne protiv njih. I više nije dovoljen ni Simo Spasić zvani megafon. Sada mora i državni funkcioner, on je državni sekretar u Ministarstvu zdravlja, da izlazi na ulicu. Pre toga su bili studenti za studentske poliklinike. Ministar Lončar je izašao i upao im na konferenciju. Znači, to je sada taj jedan novi nivo poklapanja bilo kog glasa. To je nešto novo. Evo, sad to moramo prosto da vidimo kako će se razvijati. To je neki novi nivo ludila i vidjet ćemo kako će to dalje da teče, ali se nešto i tu menja. To prosto osjećamo svi okolo. Ne znamo baš tačno da definišemo za sad. Sima Spasić je bila bolja varijanta. To je moj komentar na ovo što je profesorka rekla. Da je došlo Sima, mnogo bi bolje prošli. Debeli bi se drao i onda bi otišao. A državnom sekretaru ste morali da odgovorite. Da. Njima se odgovara istom merom kako pristupaju vama. E pa to je sad pitanje. Da li se odgovara istom merom? Jer on drugi jezik neće razumeti ako ne siđete na njegov nivo. On ne razume vašu finoću. On ne razume vaše persiranje. On ne razume vaše argumente. On razume samo taj nivo energije koju šalje vam. Svako od nas je bio nekad u kafani, ja se nadam. To moram uvijek da kažem. S Barabom ti ne možeš da pričaš o Schopenhaueru. Sa Barabom pričaš kao Baraba, da bi te razumeo. Ja ne razumem vaš... Tu je par ljudi bilo u skupu koji su mu adekvatno odgovorili. Tako da je on malo tiltovao. Onda ste videli malo gospodin Razeljka kako tiltuje, pa ne znam kako ću da odgovorim. Pa se onda malo prisjetio da su mu i majka, nažalost, i ujak umrli, pa je to saopštio. I onda ste vi trebali da se osjetite postiđeni. Je li tako? Tako. Pa evo, ja sam za malo umrl. I šta sad? Je li to neki problem možda njemu? Da, problem je. I ja sam se, na primjer, isto osjetila postiđeno. Zato što mi se činilo da nema niko ko ne zna, na primjer, da je doktor Đernak umrla majka i da, ali nije sad, prosto sam se osjetila postiđena da smo mi došli na taj nivo, bukvalno jedne teške bolesti, da mi počnemo jedni s drugima da razgovaramo ko je tebi umro, a ko je meni umro, a jesi ti umro, a je ovaj tebi, a je ti ujak, to je jedno prilično dno, ali sad vi kad kažete pa mi moramo njima, ne, pa onda na što je to izašlo ako razgovaramo tako? Ima li neki viši nivo? Ne da mi uđemo u tu raspravu da prebrojavamo ko je kome umro. Šta vi mislite kad su oni tako nastupili? Kome se oni obraćaju? Ili vi mislite da se oni obraćaju Peci Popoviću? Svarno mislite to? Ili Dejanu Žujeviću ili profesorke? Ali vi ste ih svi gledali. Svarno mislite? Ne, to sam slučajno vidio. Ja sam izopšten od toga. I svi govorite slučajno, kao što oni kažu da su slučajni gledani utisak nedelje. Ja sam kao i oni, to je to. Ne, svi, pa to igramo s istim sredstvima, to ću da vam kažem. Ne, nego jednostavno, on se obraća nekoj drugoj populaciji, takvim jezikom, na kojoj se ta populacija jako je prijemčiva. Voli to da čuje. Jer onda osjeća kao neku moć, osjeća vlast, osjeća snagu neku, razumete? A vi osjećate prostakluk, osjećate bezobrazluk. To je normalno osjećanje kada čujete te rečenice. Ali onaj koji stoji pored vas ili živi pored vas je drugačiji čovjek od vas. Mi moramo da shvatimo da ti ljudi postoje. I ne smijemo više da ih nazivamo krezubom Srbijom. Pa nikad ih, i to neko izmislio. To je to. A ko je izmislio? To je jedno od genijalnih i to izmislio Atina. A zar onda ne znam dobro da rade svoj posao? Ko je ikad rekao? Ja ne znam ko je rekao krezubi. Rade ga savršeno.
da ga ne rade savršeno, ne bi bili na ovakvim pozicijama na kakvima jesu. Oni ga rade odlično, mi to moramo da priznamo najprije, a onda da krenemo da rešavamo to. Peče, vi ste isto obrtili očima u neslaganju kao i doktor Žujević dok vi govorite, ali hajmo da imamo. Ne, ali imamo tu jedan ozbiljan problem. Ako nešto kažete i adresirate na prvog čoveka u državi, on ima mogućnost da li 84 minuta ili svaki dan po 20 minuta ili specijal ujutru, specijal popodne, specijal uveče, da vam kaže, da vam nakalemi nešto što niste ni sanjali. Da vam je baba prdela u autobusu i kako vi da demantujete bilo gde. Jer svako ko je nešto kazao, on je bio poznata baraba, poznati lopov, ukrao je ovo, mi njega vrlo dobro znamo, on je zakazao tuču, pa je ovih 30 morao da ga prebije. Znate, nismo u ravnopravnom položaju. Mi, naša građanska dužnost je da uprko svega sačuvamo svoj razum. Ali mi živimo u prezasićenom rastvoru. Svaki dan nas truju informacijama, tako da bilo koja nova senzacija da izađe, vi više nemate kapacitet da je primite i samo klimite glavom. Da, da, da. A onda sutra još nešto gore, a vi opet klimate glavom, da, da, da. I to, mi smo otupeli od prezasićenog rastvora. Kad vas neko 9 godina svaki dan bombarduje specijalnim vestima, vi više niste u strukturi ista osoba. Znate, u Americi je prošle nedelje izašla jedna knjiga koja je veoma interesantna. Zove se Zašto smo svi bolesni. Znate, to je veoma interesantno. Zašto mi više nismo isti kakvi smo bili pre 25-30 godina? Kao narodi. Zato što je svet izmenjen. Način kako nas bombarduju, kako nas manipulišu, je takav da vi odjedanput shvatite da vi niste više ta osoba. A trudite se da imate neku svoju oazu, neki svoj mikrosvet gde nećete da gledate određene programe, da čitate određene novine, da slušate određene ljude, ali nemate mogućnost da ih izbegnete. U samoposluzi će vam neko kazati, na ulici će vam neko kazati, neko će vas opomenuti zbog nečega, a ne znate zbog čega. Ali, znate, mi smo, ja verujem da smo mi lojalni građani ove zemlje. Mi smo izabrali našu sudbinu i vezali za ovu zemlju. Znate, ja, moja supruga i moja deca smo jedini iz porodice koji živimo u ovoj zemlji. Mi nikad nismo hteli da idemo. Zato što mi mislimo, mi smo rođeni ovde i mi hoćemo da živimo ovde. Ali ambijent promenjen. Ja razumem one ljude koji odlaze. Razumem, ne mogu da izdrže. Prezupčili su. Ali ovde je sad ovo što je rekao doktor Žujević. Dakle, ovo je sad naše, imamo dve teme. Dakle, da li ignoriši, ne gledaj, pravi se da nisi video, on samo to najviše i voli, oni jedva čekaju da to ti ulaziš, ili kako da ignorišeš? Ja ne mogu da ignorišem. Ili ovo što kaže doktor Žujević, kao pa ne možeš ti da uđeš sa njima nekim drugim rečnikom. E sad, ako uđemo u to, da ćemo da razgovaramo istim sredstvima, da ćemo to, da mi govorimo to, da vidimo ko je veći prostak. Ne. Više ih je, jači su. I veći su prostaci, ne može ih se... Pa ne znam sad da su veći prostaci, ali očigledno im je neki savjetnik rekao da to pali. Da, evo, ja ne mogu da ignorišem stvarnost. Mislim, probala sam, pa onda zaista te informacije dođu nekako, makoliko ih ja ignorisala, i onda zaista padnem u depresiju. Ne mogu tako da živim. Ja imam potrebu da menjam. Imam potrebu da učestvujem u nečemu, da nekako aktivno menjam svoje okruženje i konačno i državu u kojoj živim. Što se uopšte vi bavite time?
Što se vi bavite time da sad idete ispred Ministarstva zdravlja i da govorite, evo, danas je, želimo da 26. februar ostane upisan kao dan nesavesnog ponašanja prema države. Što vi to radite? Pa ja ne mogu da ćutim. Koji je vaš argument da Đerlik nije u pravu kad kaže, ma ne, vi samo ćete rušiti ministra zdravlja i predsjednika? Ne, to je tačno da ja hoću da nemam... Znači, vi sad godinu dana kasnije dolazite nešto, pričate u nekoj konferenciji o štampu sa nekim pošaljicama, a umeđu vremenu je čovek obezbedio vakcina, ni vakcina, prvi smo na svetu, treći smo u svetu, izgradili smo ne znam koliko bolnica i sad s jedne strane doktor Žuvić govori moramo da budemo svesni, pa jeste li vi svesni da narod to gleda tako? Pa ti si neprijatelj Srbije, kao šta hoćeš? Tako ispada. Čovek gradi bolnice, čovek vakciniše, čovek kanal. I kako sad, šta vi hoćete time postignuti? Pa evo, naravno da hoćemo da otvorimo oči ljudima, mada, evo, za početak moram da kažem, u ovoj Srbiji postoji jako puno ljudi koji žele, znači imaju kičmu, ne žele da saviju svoje leđa. To možemo da vidimo na osnovu postojanja stotina različitih građanskih inicijativa koje se bore za različite stvari, povremeno se i udružuju oko većih pitanja. Dakle, ovde postoji ta snaga. I to je ono što je važno ovde reći. To su ljudi koji neće da ćute. Znači, bez obzira što mi slušamo izgradnja bolnica i sad koliko su one brzo i nekvalitetno napravljene, to je manje važno. Važno je, konačno, njegov odnos prema državi. On ne može da bude car koji raspolaže svime i raspolaže našim životima. Zašto ne može? Ako nam je nabavio vakcine, kakve ni jedan predsjednik nigde na svetu nije nabavio nikom. Evo ovako, vakcine jesu... I šta je vaš argument? Šta je s vama? To stvarno... Vakcine, i ovo zaista to pozdravljam, ali ja to vrlo često kažem da smo mi tu kolateralni dobitnici njegove velike želje da ispadne heroj. Dakle, on sve radi da bi pravio tu svoju auru jednog praktično božanstva. Od početka, od prvog dana mi pratimo laganje. Evo, recimo, vi danas možete da vidite na svetskom nivou, pratim časopise, pa pratim i statistike naučne. Dakle, među potvrđenim slučajevima infekcije, znači na celom svetu, smrtnost među potvrđenim slučajevima infekcije je 2,3%. Kod nas se brojke usklađuju tako da budu oko 1%. Dakle, prosto je neverovatno da mi u ovoj državi sa ovakvim zdravstvenim sistemom imamo duplo manju stopu smrtnosti. Naravno, govori među potvrđenim slučajevima, sada su to neke nove brojke posle ovoliko vremena koje su se pojavile. Dakle, nemoguće je. Ja neću da živim u laži, neću da živim u njegovoj predstavi moje realnosti, koja nije realnost. On želi da ja poverujem u nešto što nije realnost. Ali evo, doktore, vi znate to nekako iz prve ruke, na raznim nivoima. Dakle, šta ovde, šta nije tačno? Šta nije tačno? Zar nije tačno da prosto smo mi... Šta? Niko nema takav procenat vakcinacije. Niko nema toliko vakcina. Niko nema manje mrtvih. Šta nije tako? Ko se hvali s tim? Ko je to uradio? Ko je to uradio? To su radile moje kolege. Moje kolege su medicinski radnici, su vakcinisali taj narod. Naši pare, da. Ko se hvali s tim? On. Ja mu ime ne spominjem. Dobro. Nikad ne spominjem to ime. Kakve on veze ima s tim? Je li ima on ustavno ovlašćenje da se bavi tim pitanjem? Odakle on u toj priči? Pa mogu ja da se hvalim da smo poslali raketu na Mars, američku naravno. Toliko imam veze sa tom pričom, koliko on ima veze sa nabavkom vakcina. Pa šta mislite da je on otišao službe koje su odgovorne za to? Pa što druge zemlje nisu nabavile te vakcine? Pa zato što nisu htjeli da pristupe i da urade neke poteze koje su naši ljudi uradili. Naprimjer? Pa čime se vakcinišu ljudi u Evropi? Jer vi mislite da bi Nemačkoj bio problem da naruči 50 miliona vakcina iz Kine?
I sad vi meni kažete da to što ja imam ovo kineze ovde u ramenu... Ja. To nije kines, gospođo. To nije kines. Taj kines bi mi stigu iz jedne arapske zemlje. Mislim, ja stvarno ne mogu više da se bavim istraživačkim novinarstvom, kao što sam pre 3 meseca ili 4 pričao da bolnica u Batajnici nema građevinsku dozvolu, pa vidim da danas izbacuje to kao ekskluzivu. Ja sam doktora, vidite, a je li to bio problem da se ode do katastra i da se proveri? Ali što je problem? Ali sad, to je zaista sad pitanje. Kao što vam sad kažem, to stiže iz neke arapske zemlje. Ne dolazi iz Kine. Šta će posrednik u toj priči? Šta je važnije pitanje? Je li postoji bolnica ili da li ima građansku dozvolu? Ili ova vakcina koju imamo ovde, ili ona radi? Mene samo zanima poštovanje zakona. Šta me briga da li je došla iz arapske zemlje? Je li tako? Ili ona dobra? Ne znam. Pa zar nije to za mene sad najvažnije? Nema registraciju, nije registrovano u ovoj zemlji. Ne mogu da vam kažem. Nemate nikakvu dokumentaciju prateću. Ne znam. Ali znam da se zakon nije poštovao kada se ta bolnica pravila. A ako vi hoćete da budete ispravan građanin ove zemlje, onda nećete zidati kuću tamo gde nemate dozvolu. Jer onda meni daje za pravo da odnesem sad na toptiž, ne znam nija gde, taš, i da podignem jednu dvospratnu kuću, lepo je da kažem, evo, ovo sam uradio za 2 meseca. Niko nije napravio kuću za 2 meseca. A dobro, evo, ja vas sad stvarno pitam kao doktora. Da. Kao stručnjaka. Jer biste vi meni rekli, da sam ja vama rekla, evo, stigma je poziv da primim ovo kinesko, vi meni rekli nemoj, ili biste rekli idi? Teško pitanje. Sad moram javno da se izjasnim. Da. Hoću da vam kažem, nije problem što vi primate kinesku vakcinu. Najverovatnije. Najverovatnije. To će tek vreme da pokaže. Jer mi rezultate 3. faze kliničkog istraživanja nismo dobili još uvek. Vi niste registrovali to medicinsko sredstvo ili taj lek, već ne znam kako se vakcina posmatra, na našem tlu. Kao država, znači ne radite ono što ste zakonom obavezni. Vi morate prvo da registrujete lek da biste ga pustili u distribuciju. Šta od vakcina koju imamo je prošla tu proceduru? Šta mislite? Pfizer sigurno i Moderna i AstraZeneca zato što su od strane EMA već dobile sve moguće odobrenje. Mi samo uradimo copy-paste u Alimsu i to vam je to. Šta mislite da oni gore ulaze u molekule vakcina i nešto istražuju? Važi. Pa dobro, evo sad jedno praktično pitanje. Koje vakcine imate? AstraZeneca. Pošto je predsjednica vlade te nedelje rekla da od sutra ujutru na e-upravu možemo da se registrujemo, ja sam ponedeljak ujutru u 8 sati svoju porodicu registrovao i tražio sam samo one koje su dozvoljene. Tog vikenda su došle kineske, je li tako, i ruske, ali oni u ponedeljak nisu bile zvanično odobrene. I ja sam to tražio i evo bio sam strpljiv 5 nedelja. Kako se teću tražiti, tamo ima opcija. Prvi 5 nedelja. Da, hoćeš i ti je sve jedno. Dopišete, ali 5 nedelja sam... Ja sam napisala sve jedno. Ne, ali 5 nedelja sam čekao i stvarno smo dobili prošlog utorka moja supruga i ja. Ja nisam imao nikakvu reakciju i to da vam kažem, pošto sam preležao već COVID, imao sam nešto u zglobovima te noći. Moja žena je imala određene promene. Sutradan im je rekla da ima glavu 3 broja veću i da se ne osjeća najbolje jedan dan. Ali sledeći je bila sasvim ok i to je to. Virus radi, odnosno vakcina ima svoje procedure i to je to. Ali šta hoću da kažem? Nemojte da gubite iz vida. Niko ne može da kupi i nabavi vakcine bez naših para. Znate, nemojte da to gubimo iz vida. Ko je nabavio? Ko je platio? Pa sačekajte. To se non stop u svim projektima u ovoj zemlji i svim stvarima koje se dešavaju priča, a da nije ova ili da nije ova. Ma izvinite, to smo svi mi. Pa izvinite, mi plaćamo svoje račune do 15. u mesecu. O tome, čini mi se, govorimo već godinama, a proteklih sat u ovoj emisiji, o tome govorimo. O tome govorimo. To što vama izgleda da je vama jasno, očigledno ljudima nije jasno. I očigledno postoji neki razlog zašto vam se svaki dan ponavlja da je vam jedan genije nabavio vakcinu.
Vidite, vi sad morate... Aj biste se vi menjali sad ovog momenta. Da kažete hvala. Da, da, da. Aj biste se vi menjali ovog momenta, u nedelju uveče, 28. februara, sa pesednikom. Pa on ima toliko glavobolja, on ima toliko problema, ja ne znam da, kako on uopšte spava. Pa vidite da svaki dan ima 200 novih slučajeva. Pa na to mora da se odgovori, na to mora da se izmisle nove afere. Pa sačekajte, nije lako ni tom čoveku. Treba polagati ispite, treba biti najbolji student, treba briljirati u međunarodnoj politici stvarno, a i treba se bakćati sa svojom partijom i sa svojim kadrovima. Mangupima, svojim redovima. Okay, nije to lako, nije to lako. Ono što mi je važno, da znam da nije lako, ali ono što mi je važno da je stvarno govorimo o našim pogubljenim glavama koje su najveći teškoći i koji stvarno ovo što vi govorite kao opšte poznata mesta ne razumeju. I to što je neko pomenuo, mislim da ni nema ništa strašnije nego da se obnovi ta tema ti ne voliš Srbiju. Ti si neprijatelj ove zemlje. Kad kažeš bilo šta logično, mislim da ništa da nije ti ne voliš Srbiju. Ništa teško nije uraditi. On ne radi ništa što nije već istorijski više puta odrađeno. Napraviti autokratu je u stvari lako. Samo da imaš dovoljno moći da zauzmeš sve medije i gradiš tu medijsku sliku, sve druga usta zapušiš i to je to. Ja mislim da tu nema ničega magičnog, ničega tako specijalnog. Jeste, još da to niko nije uspeo. I što mi to ne uspeo? U stvari je važno biti dovoljno bezobrazan. Sada što hoću da vas pitam, pre nego što odemo sad da vidimo predloge koji će nam reći ovo sve o čemu govorimo, vas hoću da pitam. Dakle, vi imate svoje kolumne redovne i na kraju svake kolumne vi dajete žiro račun. Tako je. I vi kažete ovo je žiro račun koji možete da uplatite za sve ljude koji su izgubili posao samo zato što su imali kičmu i što su imali mozak. Još nešto. Obraz. Okay. I krenuli smo odatle na početku. I Biljana je rekao da, evo, Peca imao kičmu i obraz i on je tako... On ne može ništa. Dobro. Ali imamo neke dečake u Nišu. A da pitam ja vas, koliko love ste vi skupili na tom računu? Pa ne nešto puno, nažalost. Koliko? Baš me zanima. Pa recimo da sam bio u stanju da finansiram preživljavanje momaka u Nišu, petorice žandarma, profesorki u Beloj crkvi, jednog momka u Valjevu, jednokratno do duše, a ovim ljudima smo bili u stanju 5-6 meseci da pomažemo. Već 2-3 meseca ne mogu da im uplatim ništa, zato što je to stvarno toliko malo novaca na tom računu da ne vidim razlog zašto bi to radio. Ne vidim šta bi oni sa 10.000 mogli da urade mesečno. Ja to hoću da vas pitam. Dakle, nisu ovdje svi ovdje jako pravilno važni, ali kad vi stavite taj žiro račun i kažete izvolite, uplatite ovdje za te ljude, jer vi sa jedne strane govorite ne vi, nego ova javnost traži tu hrabrost i kažu nemoj da savijaš kičmu, reci slobodno, dobi otkaz, kad taj uradi to slobodno i kad se kaže možete mu pomogneš sa 2000, pa ne mogu. Pa dobro, jer to vas iznenađuje nešto, mene ne, iskreno ne. Mene samo zanima to, šta vam to govori? Koja je strategija vaša u odnosu kad se suočite sa tim da zapravo solidarnosti nikakve nema? Da su najveći foliranti ti što su hrabriji od svakog i što vas tako huškaju po ulici i društvenim mrežama, možete to i jače i bolje. Zato sam ja prešao sa digitalne tehnologije na analognu. To je moje rješenje. Pa jeste, gospodin Peca bi to bolje znao. Na te lampaši su najbolje pojačala, ili tako? To je to. Analogna pojačala, ne digitalna. Bez tranzistora, samo lampe. Šalim se, ali to je to. Ja njega ne pratim. Ja njega ne slušam. Ja sam se isključio iz domaćih medija. Uopšte to nije pitanje. Nije pitanje, ali pitali ste ovdje za kako... Pitanje je šta radite to? Šta radite? On pobeđuje, svaki dan pobeđuje. Svako na svoj način. Ja kroz svoj pokret. Ima jedna stvar da nije pobedio. Prošle nedelje
kad je umro Đorđe Balašević, videli ste da postoji jedna Srbija u ogromnom broju, koja nije organizovana, ali koja se sama skupila. U svim gradovima. Da. Koja razume pesmu No dna i koja je žalila nekog ko je ostao svoj i bio primer. E, ta Srbija bi verovatno stala i za neke nove hrabre ideje i za neke opozicije koja to zaslužuje. Jer to je narod koji je izašao, koji nije potkupljen, koji nije stranački organizovan, ali koji je podržao nekoga ko se kroz sva iskušenja nije predao i nije odustao. I ta vrsta solidarnosti koja je prikazana prošle nedelje, kojoj smo svi mogli da budemo svedoci, je velika poruka za oni koji to umeju da čitaju. Da. Sam. Ali je pitanje da li vlasnici tih sueta to umeju da pročitaju. Vi ste imali te, stvarno, to je ružan povod, tužan, ali to je jedan divan moment koji je trajao par sati ili jedan dan. Onda su krenuli ponovo da vas se zatrpavaju sa tonom smeća i to se već zaboravilo. Ono što hoću da kažem je to je da izvinite na ovakvom izrazu, primate se svakoga puta na isti fazon, a to je da on jednu glupost pokriva drugom glupošću. Imamo Jovanjicu, sad ćemo mi u Skupštini da pustimo neke tamo polupismene profesore da mi se riču i da nam napadnu dva, tri dobra lika iz glumišta i eto aferi. Sad ćemo da pričamo, svako poštovanje gajem prema Seki, ali mi ćemo Seki, Seku ćemo da branimo, a ove tamo narkodilere ćemo malo da zaboravimo. Ko sada priča o Krušiku? Ko sada priča o Sava Mala? Pa to je pluskvamperfekt. To je davno prošlo vreme, rešen slučaj, zato što ga više nema ni u našim glavama, a kamoli u sudstvu. I stalno ćemo se primati na... E, zato sam prešao na analognu tehnologiju. Ne slušam ih uopšte. I neću da te Đele, ne zanima me šta je rekao, slučajno sam ga vidio. E, pa morat će da vas zanima, idemo sad. Ma uopšte me ne zanima. E, bavat će da vas zanima. Idemo na pauze i na predloge, ne znamo šta smo se dogovorili. I gledamo sad predloge za proteklu nedelju, da vidimo kako je izgledala ta nedelja i evo na mestu broj 1 nešto što bi moglo da bude dobra ilustracija za to koliko smo ozbiljno bolesni. Ovo je jedna dobra vest koja je stigla. Dakle, 3 godine nakon što je visoki funkcioner Srpske napredne stranke i predsjednik opštine Grocka, Dragoljub Simonović, naložio da se zapali kuća novinaru Milanu Ivanoviću, stigla je presuda. I mi sad svi slavimo i govorimo, jaj, vidi kakav hrabar tužilac, kakav hrabar sudija. Predlog broj 1. Naručioca ovoga dela je očigledno nije zaštitila partijska knjižica. Moje lično mišljenje da su kazne odgovarajuće za sve počinioce. Žao mi je što mi se ovo dogodilo, ali s druge strane prihvatam da budem žrtva s tim da vama mlađima sutra bude bolje u vašem radu, da ne morate da strepite za ono što radite, nego da časno i pošteno obavljate svoj posao kao što ste ga i do sada radili. Nadam se da se više ovo nikada neće ponoviti, da će ovo biti snažna odvraćajuća poruka nakon što bude, nadam se, pravosnažno okončeno sudskim presudama. Čini mi se da je ovo jedna mala pobeda institucija. Moramo nastaviti dalje da se borimo za naše institucije. Sudija drugog opštinskog suda Slavko Žugić, koji je danas jedini govorio u sudnici, ali ne i pred kamerama, pokušao je da opiše koliko je pravda spora, ali dostižna.
Sudija je rekao da je tokom čitavog procesa prošao trnovit put do presude. Naime, napomenuo je da je neretko razmišljao i o sopstvenoj bezbednosti. Rekao je da je čitav proces bio izložen nizu opstrukcija, za koje, kako je rekao, sumnja da su advokati odbrane i okrivljeni imali plan i delovali kao ekipa. Na te njegove reči, advokati odbrane Dragoljuba Simonovića i on sam burno su reagovali te demonstrativno napustili sudnicu. Međutim, svi ostali prisutni u sudnici na takve sudijine reči uzvratili su gromoglasnim aplauzom. A kakva je to država u kojoj živimo, o tome govori i ovaj predlog broj 2. Dakle, mislim da kladionice još uvijek traju i da se javnost u Srbiji i dalje kladi. Jedni veruju da se prošle nedelje na konferenciji štampa pojavio Mićko Ljubičić, drugi tvrde da je to bio Vučić lično. Pa kako je to zemlja u kojoj ne znamo je bio Vučić ili Mićko Ljubičić? Šta vi kažete, predlog broj 2? Videli smo prethodnih dana da ste i na društvenim mrežama objavili kako ste prošli na ispitima vezano za studije. Pa su neki postavili pitanje u pojedinim medijima da li ste vi zapravo bili na tim ispitima, da li ste išli na te kolokvijume, s obzirom da ste, kako oni tvrde, tih dana bili po Srbiji ili ste učestvovali na nekim video samitima. Hvala. Svaki ispit sam polagao na Banovom brdu u Visokoj strukovnoj školi. Svaki put su me lepo dočekali, temeljno ispitali. Svaki put sam odgovarao dugo, čini mi se najduže, a profesore, pitajte kakav sam bio. Naravno, ja se time ponosim što učim i radim i što noću vredno radim. Bilo mi je mnogo teško da naučim anatomiju. Ovo drugo, pedagogija sporta, sociologija sporta i informatika sa statistikom su mi mnogo lakše išli. Ali sa anatomijom sam se mučio, ali sam skoro svaku koščicu naučio, sve organe za varenje, rad srca, svih mišića i svega drugog, tako da pitajte profesori i proverite. Mislim da bih i iz anatomije dobio 10, ali nisam mogao da dobijem 10, jer nisam prisustvovao praktičnim vežbama, a to je uslov, to nosi nekih 10 poena, nemam pojma, 15, nije važno. Da sam prisustvovao praktičnim vežbama, možda bih dobio i sve 40-ke. Ovako imam 30-ke, jednu devetku. Da, na mestu broj 3 posljedica ovakvog rasula je ono o čemu smo govorili. Dakle, zašto dr. Đerlek izlazi ispred Ministarstva zdravlja da brani Lončara i Vučića od koga? Od nekakvih mladih ljudi iz Skupštine Slobodne Srbije. I jesmo li stvarno toliko umrli da raspravimo o tome ko je kome umro? Predlog broj 3. Nama je prosto jasno da od samog početka šta vi želite, gospodo generali. Vi želite i non stop ste prizivali da pobedi korona, da se uruši zdravstveni sistem Republike Srbije, da uništite ministra, da uništite ministra. Vama umro neko, gospodine, da lažete tako. Koliko je ljudi umro zbog korone, zbog vaše neodgovornosti? Da. Sram vas bre bilo. Da, meni je... Ja sam. Da, reći ću vam. Što si mi gurnuo sad? Da. Gurnuo si mi fizički. Nemoj me pirati. Što me pirati? Ubi kad ste mi umreli. Umreli su roditelji, aj pomreli. Evo sad ću vam... Gospodine Đerlek, možete da objasnite kada kažete generali? Ne, ne mogu. Da, reći ću vam jednu istinu. Meni je umrla majka. Pitam dotičnog gospodina koji dobacuje, ko je njemu umro. Meni je umro ujak.
Zašto to male stvari? Zašto to male stvari, poštovani građani Republike Srbije? Ali me to nije sprečilo da nastavim borbu protiv koronavirusa. Znači, mi znamo da je osnovni cilj ovih ljudi koji su razgovarali da sruše gospodina Zlatibora Lončara i da dođu do gospodina Vučića. To nije moguće. Pre godinu dana je rasprava počela na tu temu da su u stvari najstrašniji ovi gastarbajteri i ovi što hoće da nam se vrate ovde i da dođu i da nam donesu koronu. I šta se dešava godinu dana kasnije? Evo, za ovaj vikend mi ponovo poštujemo mere, ali kažemo ajmo da ratujemo i da prepoznajemo ko je taj koji je otišao na Kopaonik. Jer stvarno to najviši nivo kog možemo da se setimo organizacije jedne države, predlog broj 4. Za ministarku Kisić, očigledno je da politički i stručni deo kriznog štaba nije saglasan o merama koje bi suzbile širenje zaraze. Koji to broj dnevno zaraženih treba da bude pa da struka dobije glavnu reč umesto politike? A kako je to vama očigledno, pošto meni nije to očigledno? Pa evo, na primer, zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Mislim da je pravi trenutak za nešto oštrije mere. Mislim da smo se svi zajedno opustili, što je i očigledno po brojevima, i da smo se opustili na kraju krajeva i zbog toga što nam tako dobro ide ova kampanja masovne imunizacije i vakcinacije. Mi u ponedeljak dobijemo još nekih 58.000 Pfizer vakcina, 5. marta nekako simbolično videli ste za rođendan predsednika Aleksandra Vučića, dobijamo još 500.000 vakcina od naših kineskih partnera. I koliko smo mi postali bolesni, nije se to nažalost desilo samo protekle godinu dana, jer da je bilo protekle godinu dana, bilo bi lakše izlečiti. Koliko godina vas radilo na tome da nema veće preporuke da budete vlasti, da budete uvaženi, nego da ponižavate, psujete i vređate. I šta biste vi rekli, i da li vam je pala na pamet, da ovaj snimak kako ministar Momirović ponižava Drobnjaka, da to nije nikakav snimak koji je tako tek neko našao istraživački novin, nego da ga je, na primer, poslao lično Toma Momirović. Prosto pitam, šta biste rekli i da li vam pada na pamet da je tako? Predlog broj 5. Dobar dan. Otkazao sam 3 sastanka zbog vas. Ko je vama dao pravo da pomerate rokove? Znači, pričali smo 15. aprila zadnji put kad smo se videli. To mislim i na vas i na Kineze. Je li tako, direktore? Pričajte malo više. Jesmo tako pričali? Bila taka je priča, da. Je li taka priča bila, direktore? 15. aprila, da. Zašto meni? Gde je Jocić? Jociću? Šta smo pričali danas? Jesmo pričali poslednji put da 15. aprila moraju da budu završeni svi radovi. Ugasite telefon, molim vas. Danas na kolegijumu to smo zaključili da bi... Ko je pomerio rok? Nismo zaključili. Ko je pomerio rok? Ko je dao od ovih ljudi ovde se pomeri rok? 30. april je se pojavio prošli put kao neki rok, odnosno 1. maj. 15. april. Ljudi, molim vas. Znači 15. april. Nemojte dajete sebi za pravo da vi rastežete rokove. Niste vi državni vrh, niste vi ugovorili ove poslove. Vi ste ovde da radite, dobro ste plaćeni, dobri ste i partneri. Molim vas, do 15. aprila gospoda iz Kine, Azvirt, naši kooperanti, direktore, nemojte da me razočaravate. Nemojte da dozvoljavate to. A sad isti film, amaterski snimak. Obični ljudi snimali kopiju običnog čoveka kad je mislio da su ugašene kamere. I ti si odgovorna. Ovde je visok koncert, radova već završen, ali ovo što je ostalo... Jociću, bre, daju ćemo se završiti sve, bre, jebote, nemamo više, jebote, već smo rekli da ćemo završiti.
Evo ga, tu je Drobnjak Tubić, pa vi ste jebote, ovdje došli ste ko Messi, jebote, i Cristiano Ronaldo, da i završite, šta mi priča, čovjek ima problem na tunelu, je. Problem na tunelu, pa nemoj da me zajebavaš, bro, ja ti menjam sjelice, stavite jebene sjelice, bre, pa nije to neka filozofija, je. Kakve probleme imamo na tunelu, je. Ma mislim, ne znam šta, nije ovo železnica, ne pravimo mi avione, jebote. Kažu smo problem na osvjetljenju tunela, daj bre čoveče, je. Ti istrži ove lampe onda ako je to problem. Ajde, molim vas da to završimo, jebote. To nam je prvi sada, to mi je prvi penal, bre. Nemojte tu da me prodate, je. Nećemo mi sve. Ma nemoj da me prodate, pa vi prvi. Nema šanse. Vi prvi. Sada ja prvi. A ti ste mi najsumnjiviji. Ako me zajebete. Nemoj tako, nemojte tako. To nemojte tako, to nije vero. Ne verujem, otišli smo, neću. Ajde. To bi bio neki simbol falša, ono, sećate se ono nešto Julie i ajmo da vidimo reakcije na Julie i koje nam govore u prilog da ovo najviše volimo, predlog broj 6. Zaista mi je dosta svog licemerja određenih medija koji ovakve snimke bombastično puštaju, komentara novinara u tim medijima o ministrima koji su došli i da, iznervirali su se i možda nije primeren rečnik. I nije ni primereno da ih neko slika i snima sa leđa u tajnosti. Ne pušta ih niko. Evo jebote drobne, zajebavaš, jebote, dolazim, kažu mi ljudi, jebote, rastegli ste, njima više odgovara ovo, ono, ma nemoj da me zajebavaš. Tako je. I otiću, molim vas, evo i Bilja je tu došla, isto politički. Kako je 30 april? Samo sekund, slušaj me. Znači, ne mora da bude završeno 15. aprila. Šta vam kažem, juče je, kažem, ministar emotivno reagovao zato što ga je iznervirao taj kolega iz Azvirta, kad je pomenuo tu rasvetu. Ja, čovjek, nisam emotivan, to jest nisam sujetan, ministar je to reagovao, ništa strašno, ja se nisam osjećao uvređeno, poslije smo razgovarali i nastavljamo saradnju nadalje. Ja sam iz tog snimka i jednog i drugog vidjela ministra kome je izuzetno stalo da se putevi završi što pre. Ono što sam vidjela je emocija. Gospodine Drobnjak, recite mi, kako ste se vi, evo lično, kao čovjek osjećali dok vas ministar Tomislav Momirović javno ponižava i disciplinuje pred kamerama? Jeste li i vi to doživjeli kao pojačanu emociju i kao veliku energičnost ministra? Pa nije to baš tako bilo kao što vi kažete. Šta je bilo? Pa, bilo je onako kako smo vidjeli da je bilo. Da. Moguće da je bilo van kamera još. Moramo li samo za odgovor da sačekamo? Ja kao što se osjećam, pa dobro, ja nisam sujetan čovjek. Ministar, kao što je rekla premijerka, on mi doradili mu se emocije, on je malo više grdio, prozivao da se to završi. Bio jednom jedan lav, kakav lav, strašan lav, tra la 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 la. Ti pet se znaš sigurno nastavak. Ta je, evo, šta je teo? Dalje? Tramvaj ceo? I oblika je jedan deo. I šta je onda kraj bio? Doga? Brana? Jednog dana? Nije gumom obrisao. Da. Imamo li mi uopšte tog branu? Ima li brane koje će gum da obriše ovog? Ne, Duško. Strašno glava, da. Brana je Duško brat, ali nema, Brana nije zainteresovan za ovu vrstu priče. Ajmo da vidimo našeg strašnog glava, predlog broj 7. Pročitao sam opet jedan duži telegram sa... Kada budem pažljivo proučio, onda ću se obratiti. Najviše me interesuje onaj deo oko Jovanjice. Ne znam da li je to ostalo ili nije. Da vidim šta stručnjaci kažu za Jovanjicu. I onda ću svakog iz Evrope da pitam za Jovanjicu. Čim budu dolazili u Srbiju, ja ću da ih pitam šta imate to Srbiji da zamerite za Jovanjicu, šta ima bilo ko da zameri Srbiji za Jovanjicu. Ako mi objasne šta zameraju Srbiji za Jovanjicu, dobrodošli ste. Ako mi ne objasne, da se vrate lepo na popravni i da dobro pogledaju šta je to što su pisali. Izvolite. Predsedniče, zašto je bilo neophodno da posao obračuna plata u javnom sektoru dobije privatna firma biznismena Igora Žeželja zajedno sa Telekom Srbije i partnerima,
i to posao od 7 milijardi dinara, dakle skoro 60 miliona evra, posao koji je do sada radilo Ministarstvo financija, dakle državna uprava sama. Da li to budi sumnju da je reč o koruptivnom ugovoru, kao što su i ovi ugovori koji su zamereni u izveštaju Evropskog parlamenta? Jovanjica, nju ste pomenuli i ostali. Moje pitanje za vas dok imate mikrofon. Šta je koruptivno i šta država nije uradila po pitanju Jovanjice? Posao koji je do sada radila državna uprava, sada se daje privatnoj firmi za 60 miliona. Šta nije država uradila po pitanju Jovanjice? Ja sam samo rekao da je Jovanjica zamerena, rekao sam samo da je zamerena u amandmanu Evropskog parlamenta. Da, razumem se. I stvarno ima oni brane koji će imati gumicu kojom će se na nekim izborima izbrisati ova pravila zastrašivanje. Da, umrla bih od straha da sam na mestu Petra Gajić i da mi neko dakće i puhće i da mi viče imaš li još nešto. Ali kruna ovog užasa nije stvar u tome da se plašiš ili se ne plašiš, nego što je sve stiglo na ono mesto koje se zove kultura i koje po nekom pravilu je kao poslednje mesto na listi predloga. I Pece Popović je u jednom tekstu napisao da je ovde problem u tome što ono što se investira u kulturu, da se više ne investira u filmove, da se ne investira u knjige, da se ne investira, nego se isključivo investira da se kupe pisci i reditelji. I mi smo sad stigli dotle da je prošle nedelje emitovan film Dara iz Jasenovca i da na nekoj najsvetijoj i najdubljoj temi za sve da je napravljena situacija da se mi delimo i da je ponovo to ko kaže da nije plakao i da je film jednostavno umetnički dosadan i loš, da se taj zove izdajnik, neprijatelj, đubre. I ne mogu da nastavim, toliko mi je to odvratno. Dakle, ovo je za mene najodvratniji utisak nedelje, da je neko uspeo preko filma, preko umetnosti, da nas ponovo posvađa i da prisvoji nešto što mu nikako ne pripada. Predlog broj 8. Pitate, zašto Tadić nije snimio film u Jasenovcu? Pa zašto? Pa kako da snimi kad čovjek je pričao da se budi u Severinu i išao, izvinjavao se malo po Hrvatskoj? Kako da snimi film u Jasenovcu? Iako su članovi njegove porodice završili u Jasenovcu. Tako je. Pa što nije snimio film u Jasenovcu? Pa mogo i on. Pa nisu to bile velike pare. Imala je Srbija tad para da snimi film u Jasenovcu. Nismo smeli da pominjemo ni Jasenovac, ni Jadovno, ni Oluju, ni Bljesak, ni Košare, nigde gde su Srbi stradali, gde su se Srbi borili za slobodu, to niste smeli da pominjete do 2012. godine. To je možda i gora stvar nego ekonomija koju su razorili. Gledali smo svi Daru iz Jasenovca pre nekoliko dana u subotu. Plakala je cela Srbija, cela Republika Srpska, Crna Gora takođe, srpski narod u Crnoj Gori. Svi su u 8 sati bili ispred televizora. Videli smo stradanje našeg naroda o kome se ćutalo 76 godina. Gaga Antonijević, reditelj, je rekao: neki nisu smeli, neki nisu mogli, Aleksandar Vučić je smeo i mogao. I zaista, zahvalni smo što imamo predsednika države koji je odlučio, doneo odluku da mu je prioritet da razvijamo kulturu sećanja. Jer onaj narod koji se trudi da zaboravi ono što mu se dešavalo u prošlost, neće imati prošlost i neće imati budućnost. I to je veličina. I oni kad napadaju režisera, kada napadaju scenariju, kada napadaju glumce koji su bili briljantni, oni u stvari napadaju žrtve Jasenovca. E da, to je bilo to i evo sad ću Pecu odmah da pitam vas. Ostaću, pomenula sam na početku emisije tekst vaš koji ste napisali pre godinu i nešto dana, koji je počeo sa sramotama i evo sad vas pitam godinu dana kasnije, je li vas sramota? Čega vas je sramota od ovoga što ste videli?
Ali evo, neću da vam baš dajem to široko polje. Evo, pitam vas na ovaj poslednji predlog. Dakle, bavite se time ceo život. I dosta toga znate. Ili vas sramota, i šta vas je sve sramota kad vidite ovo? Ja vam moram reći jednu stvar. Ja sam film gledao pre televizijskog emitovanja. Gledao sam ga u Domu sindikata. Kad sam izašao iz Doma sindikata, moram da vam kažem, sam bio potresen. Strašno potresen. I od Doma sindikata do moje kuće 7 km sam išao peške i ušao u kuću i rekao, nemojte se ljuti, ne mogu ništa da govorim. I otišao sam da spavam. Zašto? Da me pogrešno ne razumete. Ja dolazim iz porodice koja je imala više ratova u svom životu. Deo moje porodice nosi ožiljke iz Jasenovca. Deo moje porodice nikad nije stigao iz Oluje. Deo moje porodice je 41. morao da beži iz Jugoslavije. Moj deda je ubijen 44. na Slaviji. U 19. oktobra 44. na Slaviji. Moj sestrić je 1992. iz 4. Beogradske u Beogradu morao da beži zato što se pogrešno preziva. Kada je izbilo to što je izbilo u Bosni, ja sam u kući imao dvoje muslimana, izbeglica, Srbina i Hrvaticu i njihovu decu koju su registrovali kao Italijane. Ja posle svega toga moram vam reći jednu stvar koja me mnogo pogađa. Ja ne mogu da živim sa tim da su svi Hrvati ustaše, da su svi muslimani balije i da su svi Srbi četnici. Ali su mnogi zločini pravljeni u ime tih naroda. Ali ja ne mrzim nikoga u Hrvatskoj. Ne mrzim nikoga u Bosni i ne mrzim nikoga u Srbiji. Ali ova prilika je zloupotrebljena da se ovo napravi što se napravilo. A šta se napravilo? Pa napravio se politički cirkus. Umjesto da se priča o filmu. Sad, da li je film plagijat ili je sličan kao što misli? Ne pričamo. O tome ne pričamo. Ne. Ali, mi kao narod sa ovakvom istorijom koju imamo, kad god smo ušli da pravimo istorijske filmove, izašli smo na neki način posvađani i grbavi. To vrlo dobro znate od boja na Kosovu, pa preko kralja Petra do sada. Se narod podeli, ljudi se podele. Neko to iskoristi u političke svrhe, a neko iskoristi da se obračuna sa nekim svojim neistomišljenikom. Ako kažemo, kao što smo čuli, ako neko sada sebi dozvoli da kaže da onaj koji je rekao nešto protiv ovog filma ili posumnjao da se radi o plagijatu, da taj vređa žrtve genocida, je li to jedna uvreda koja stvarno ne može više da se trpi i ne može da se dozvoli da se obnavlja bukvalno tako kako oni tvrde da se 76 godina krivo, da 76 vrlo dobro godina znamo da se nije krivo. Vrlo dobro znamo. Zašto da se to govorimo? Zašto je važno da Vučić postane vlasnik ovoga? Pa mi živimo u privatizovanoj zemlji. U prostoru koji bi trebalo bude država. I gde moraju sve stvari da se adresuju na jednog čoveka. A znate, film je kolektivna tvorevina. Mnogo ljudi, mnogo talenata.
Da li je, da li je neko oduševljen ili nije oduševljen, to je drugo pitanje. Da li se neko zgrozio, a neko oduševio, to je drugo pitanje. Ali, ne zaboravite da su tu neki ljudi stvarno sa najdubljim ubeđenjem radili taj film. Naravno. Sigurno. I oni su ovde dovedeni u neprijatnu situaciju. O tome to pitam. Hoću da vam kažem, zašto dovedeni u neprijatnu situaciju. Ukraciš... Ali to je manir svake vlasti. Ovo je samo iskarikirano do kraja. Iskarikirano do kraja. Bilo je filmova dokumentarnih. Sinoć sam slušao Milana Vlajčića, koji je to briljantno objasnio. Šta je sve od Magnum Krimena pa preko dokumentarnih filmova, koji su filmovi, u kojim filmovima se spominje Jasenovac, šta je sve urađeno. To postoji. Ali ovakav film nije napravljen. A ja bi najviše voleo da gospodin Zafranović napravi svoj film. To je različita poetika, verovatno i različit pristup. Ali bit će divno da vidimo i taj film. Kad kažem, bit će divno, znate, teška je tema, teška je prošlost, sve je teško. Ali ja sam potresen bio. Znate, da li je to horor o zločinu i promašen film, to ostavljam onima koji se više od mene razumeju. Ali da je mene dirnuo, jeste. Ali to ne može da bude politički stav. Ne sme. Da li vas ne je sme. Nešto dirnuo ili nije dirnuo? Ne, ali ne sme da bude. Ne znači ako vas nije dirnuo film da vi poništavate žrtve i ne priznajete genocid. To ne može to da znači i ne Sigurno. Može to biti svedeno na taj najbrutalniji Ali šta način. Ste očekivali od njih? Ste očekivali nešto više? Očekivala sam. Da, i zato i sam zapanjena, zato sam mislila, pa nećete baš i ovde. Imate toliko tema, evo, ima 8 predloga, 7 su vaše, što morate i u ovu. Mada ne bih očekivala ni da se mešaš i u ovo. I evo, to je pitanje za vas. Vi ste govorili u prvom delu emisije o tome da je to taj način kako oni, tako oni ćemo i mi. Oni su svaki izvor zamutili. Svaki izvor mogući u ovoj zemlji su oni zamutili. Oni nas od 90-ih uče da mrzimo Baliju, Šiptara, Ustašu, NATO, svako ko ne priča srpski. A sad nas dovodi u fazu da se strebimo međusobno. I šta sad vi radite? Kao neka, eto, zdrava ideja? Kao neka Osvešćujem ljude koliko god možemo. Kako to? Tekstove. Jel postoji alternativa? Naravno da postoji. Jel postoji alternativa osim poltronstvo? Jel postoji alternativa osim... Da mislite da uspeju u toj nameri da nas drugačije eliminišu iz ove zemlje? Šta bi ostalo? Šta bi ostalo da stvarno uspeju u tome da ostanu samo oni u ovoj zemlji? Šta bi bilo? Kako ne razumete da mi imamo posla s jednim teškim parazitom koji se hrani nama, ali mi smo mu neophodni zato što mi znamo svoje poslove, bar se nadam da većina nas zna svoje poslove. Mi smo obrazovani, mi smo ona tiha većina koja donosi boljitak u ovoj zemlji. Ne oni. Oni su paraziti koji nas sisaju krv i lome koščice. To su oni. Ali, evo, da vas... Zato prvi predlog, ako me već ne pitate. Ne, prvi predlog. Sad, ne pitaću vas na kraju za najčešće, ali kažete to sad šta hoćete. Da. Zato što taj Žugić od plemena drobnjaka je čovjek koji nama treba. Takvi nam ljudi trebaju. Zato bi taj predlog i morao da pobedi svu ovu glupost, ovaj očaj, ovu bedu našeg društva iz ostalih predloga. Jer su oni svi tužni. Ovo je jedini pozitivni primjer, zato što imamo, našli smo jednog hrabrog čoveka. Ja mu skidam kapu dole. Svaka čast Žugić. A je to tužno što se Žugić zove hrabar čovek jer je radio svoj posao, a mi dalje ne znamo da li ovo što mu vi sad govorite može samo da mu naudi. Sigurno. Da mi živimo u takvoj zemlji gde vi njemu trenutno ne pravite nikakvu počast, nego mu pravite nevolju. A šta da radimo sad? Pa eto, ništa, evo, pričamo pa, o tome, kako se vi, šta je vaš plan, to, kako se to rešava? Kako se to radi? Kako se to radi? Kako se to radi, ako oni... Gde se načne zver?
Pa gde vi negde tamo gde se načinje, gde su prvi izbori. Znate, zna neko od vas, znate, da. Kosjević i Zaječar, tako je. Tu ćemo da ih načnemo. Evo, to je moj predlog, moja ideja. Tu ćemo da ih načnemo. Mogu oni da dovedu i svoje čipove, mogu oni da dovedu i svoje kriminalce iz Zabele, puštene na vikend, da odrade svoje, da dobiju smanjenje kazne. Nije problem uopšte. A neće proći kao prošli put, to putova, što bi rekli, jel? Neće proći. Biljana, je li imate tu vrstu optimizma da uopšte postoje neki izbori? Pa evo, Kosjeriću, na primjer, za početak. Ne, ovo nije trenutak za, ja mislim, evo, ne znam, ne mogu tvrdim da sam u pravu, ali ovo nije trenutak za izbore uopšte, s obzirom na to kako izgledaju, jel, izbori na te džipove. Znači, ono što se mora reći, u tim malim mestima, opozicionim strankama nisu, s druge strane, SNS aktivisti. Tamo su velje, nevolje i džipovi. To su sukobljene strane u malim mestima. Dakle, to sve jesu jako veliki problemi. Ovde ne postoji nikakva normalnost. Znači, sve je lakrdija. Konačno, ako pričamo o Dari iz Jasenovca, I svim lažima koje su oni plasirali, da je to, ne znam, nije se moglo o tome govoriti. Neko je nabrao 14 filmova tokom svih ovih godina koji su snimljeni na tu temu različitih žanrova. Dakle, laž je. Ako su hteli da pokažu svoju empatiju i svoje razumevanje istorije, pa evo zašto nisu na Starom sajmištu tolike godine napravili neko pravo obeležje, spomen obeležje. Dakle, eto im prilika, to im je u gradu. Dakle, ne zanima ih to. Nije ovde sada situacija da se govori o tome što se dešavalo u Srbiji u to vreme, nego opet imamo tu antagonizaciju prema drugima, prema drugačijima, u ovom slučaju prema Hrvatima. Opet ta slika homogenizacije unutar plemena, to je stvarno nešto na čemu je Vučić naučio da vlada ne zna ništa drugo i to vidimo svakodnevno. Ok, ali ono što je pitanje za sve, a šta je naš odgovor na to? Mi odavno umemo sve da analiziramo šta je da, on da. I to nam je potpuno jasno. E sad, da li je ovo odgovor što govori dr. Žujić? Kao, ne, pa onda ćemo da idemo istim rečnikom. Hoćemo li ići istim rečnikom? Imamo li za to kapacitete ikakve? Ne možemo istim rečnikom. Ja se izvinjavam, ne možemo istim rečnikom. Znate, neko je učio škole, da. Neko ima neke biografije i ne može da koristi nepriličan rečnik da bi bio na njihovom nivou. Izvinite, nas škola i regularne diplome na nešto obavezuju. I znate, slobodni ljudi su slobodni zato što između ostalog imaju svoj jezik, svoja ubeđenja, ali imaju i svoje strahove. Zašto? Strahove zato što znaju šta im se može desiti. Nemojte da se lažemo. Znaju vrlo dobro šta im se može desiti. Mogu biti eliminisani iz posla, mogu dobiti batine, mogu nestati, ispostavilo se i to. Mogu biti satanizovani na način kako se inače praktično satanizuju ljudi godinama. Pa džaba vam da li ste vi akademik, da li ste profesor, ali vi ste obeleženi, vi ste tetovirani ovde na čelu kao neprijatelj i vi takvi morate da živite u toj sredini u kojoj su oprani mozgovi. Nije lako. Znate, lako je nama u Beogradu. Da, da. Ali u malim mestima. Ali postoji pokret otpora u svakom malom mestu u Srbiji. Postoji neki svet koji se razume i koji se protivi tome. Nažalost, svaki njihov angažman podrazumeva gubitak posla ili uništavanje firme. Nažalost. Zato vidite, kada dobijete ono što dobijete pre neki dan iz Brisela, pa hoćete na to da se izmotavate. E, mene interesuje. Kada dođe, recimo, sada gospodin Lajček ili ne znam ko, pa
baš me interesuje da snime razgovor kako ga naš predsjednik preslišava povodom Jovanjice ili bilo koga iz te Evropske komisije koja bi došla kad on ode u Brisel da kaže, sastanite da vas ja ispitam, je li šta ti znaš, je li šta mi ti zameraš. E, to me interesuje. Evo, ja mogu da vam obećam da ćete taj snima gledati i da nikakav problem nije da ne, se, da lajče vežama slobodno. Ne, vi imate dve vrste ponašanja. Jedno interno i jedno eksterno. Znate, to interno je da ja vas zlostavljam, a tamo da sedim na onoj stoličici i da se hvalim sa penkalom, odnosno pisaljkom od $24. Znate, i da to smatram nekim velikim trofejem koji niko nije dobio na svetu, a onaj gospodin Hot je dobio minut pre njega. Ali evo, na primjer, kad vi kažete nešto te da... Po 2012. ti Evropljani koji oni očekuju da će oni doći da reše naše probleme ovde, nas malih divljaka sa Balkana, mislim da su previše optimisti, prevelike optimisti. Ti ljudi to gledaju od 2012. i okreću glavu od svog onog kršenja zakona mogućeg u ovoj zemlji, od svog nehumanog postupanja prema domaćem stanovništvu, o ukidanju svih mogućih ljudskih prava i ne rade ništa po tom pitanju. I vi sad očekujete da će oni da dođu i da postave SNS sa jedne strane, a opoziciju sa druge strane i da napravi jednu malu zemlju od čokolade. E pa, gospodo, to se neće desiti. I zato ne postoji pravo vreme za izbore i loše vreme za izbore. Izbori u maloj lokalnoj sredini ne zavise od minutaže na RTS-u. Ne zavise od hit tweeta ili već kako se zovu te sjajne emisije. Od vaše minutaže koliko ste iznosili neke ideje o opštem blagostanju u ovoj zemlji. One zavise od konkretnih problema lokalnih zajednica. Koliko ih dobro poznajete, koliko imate aktivista dole, koliko ste dugo radili na tom. Šta muči ljude u Kosjeriću? Najviše ljude koji žive u gradu, šta muči ljude koji žive po selima oko Kosjerića? I šta su vaše rešenje? A o Dani, tome se radi. Znate kako to. Vlast zatrpava celu tu priču? Tako što je Aleksandar Vučić nosilac liste i u mesnoj zajednici. Pa jeste ga tužili? Niste ga tužili. Ma kako ne? Znači, Ustavni sud se proglasio nenadležnim u martu prošle godine. Dakle, zato što je on ili kad je već, su već bili raspisani. Tužite ga opštini. Ali da li će taj u Kosjeriću... U opštinskom sudu. Da li će taj stanovnik Kosjerića, da li on onog dana kad izađe da glasa za vašu listu ili ovu listu, se odmah kandidovao za ovaj vaš žiro račun da izgubi posao? Zašto bi? Pa zato što, zar ne pričamo samo o tome, ako živite u malom mestu gde svako zavisi od volje jednog čoveka. Ste izlazili nekad na izbore? Znate kako to izgleda? Ko može da zna kako ste vi glasali? Želim svu sreću, ali zaista se plašim. Ma nemojte se šaliti, ko može da zna kako ste glasali? Ko zna, sad ste vi zaokružili, sklopili papir i ubacili u kutiju. Ok. Ja znam da će biti kupovine, to nije sporno, to se od uvek i radilo, bit će bugarskih vozova, bit će svačega. A vi, gospodo, čekajte da sve to dođe na svoje, pa ćemo onda svi mi jednaki da izađemo na izbore. Niko ne čeka, naravno da ne čeka. E, onda će to imati doktor Žujević jedno 80 godina i mislim da neće ni ostvarivati više svoje građansko pravo da glasa, zato što jednostavno mislim da nije etički da glasa u tom životnom dobu. Eto tako. A mi ćemo da pričamo još 20 i kusur godina ove iste priče sa vrlo sličnim predlozima i vrtećemo se kao neko hindusi u karmičkim krugovima. Svaki put isto. Ajmo da vidimo šta kaže gledalac. Ima jedna pećina stroga, kojoj živi baba roga. A ja sam valjda, razumete, jedno veoma hrabro dete. Pa sam rešio upravo stoga, da joj pokažem njenog boga. Ali valjda znate i sami, baba roga se krije u tami. Izvolite, dobroveče.
Dobro večer. Izvadite. Milan iz Kraljeva. Šta ste rekli? Da li se čujemo? Da, izvolite. Da. To za predpojte. Hajmo da sad ove, što bi rekao, Vučić stručnjake zamolimo da vas čujemo kako treba. Ako sam dobro razumeo, u pitanju je to ka ministra za putere. Da, nešto se dešava. Evo, ja vas molim da se dogovorite tamo, da se uključite ponovo i da vam objasne, da, evo sad ovi moji stručnici kažu da ste očigledno preko Vibera, pa vas zato čujemo na neko preskakanje, pa vi se vi dogovorite kako da vas čujemo normalno, među vremenu neko drugi. Ja mislim da to ok. Ali valjda znate i sami, baba roga se krije u tami. To si njoj Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Olja. Ja vas javljam iz grada Panonskog Mornara. Dobroveče. I hteo bih da ispoštujem pravila da glasam za predlog broj 1. Nekako mi se čini da samo na taj predlog može staviti tačka. Ima neki uzrok bolestan, ali ajde, ima i posledicu. Ostali su, sve završavaju nekako sa tri tačke, svi su nekako kao agonija jedna. I ako dozvolite, ja bih da skrenem pažnju na moj utisak za koji se nadam iskreno da me vara, a dešava se već jako dugo. Znate i sami, spominjali ste već razapinjanje vaših gostiju i skupština i tabloidi i ostalo. Meni se uvek nekako činilo zašto je Olja nedodirljiva, a čini mi se utisak da će zbog vas televiziju celu da razapnu, a zadnje dešavanje malo govori o tome. I ako imate vremena, samo još nešto da kažem za vezano za ovu krezu u Srbiju. Šta bi sad? Tu sam. E, odlično, da, pošto se ovde čuje neki zvuci. Da, izvolite, recite, mnogo bi volao da nam vi otkrijete tu tajnu, pošto je to stvarno ušlo tako u jezik kao krezuba Srbija, a ja stvarno ne znam ko je kad rekao. Da, ko je autor toga? Kao i sve je to perfidno, sve perfidno se misli se na one ljude koji za 1000 dinara dobiju neki izlet, vide neki grad koji nisu videli u životu, ali oni za tih 1000 dinara prežive nekoliko dana. Ali veći su problem oni što se perfidno kriju iza istih i koriste iste, a oni su obrazovani, a daleko od toga da su nečemu, da oskudevaju bilo čemu, cemu u ralu, naravno. I to počeva od članova kriznog štaba, državnih funkcionera, ne znam već više pisaca, reditelja, svih tih kupljenih, prodatih na rasprodaj. Ok. Je to to bilo? To je to. Hvala vam, Lakomić. Boga, da joj pokažem njenog Boga, ali valjda znate i sami, baba roga se krije u tamu. Izvolite, dobro večer. Halo. Izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer svima. Predlozi su kao i uvek divni, a prvo bih na početku želela da ohrabrim sve one koji se javljaju da glasaju za Vučića, pa ordu, neka govore slobodno, pa mi to želimo da čujemo. Mi ne mrzimo Vučića, bar ja ga ne mrzim, a da pripadam onim ljudima koje on naziva loše. Možete, oprosite, ja znam da je ovo sad strašno teško da sad stanete i samo da kažete, a za koje predlog glasate? Evo, ja ću da glasam za predlog broj broj dva, glasam za Mička i da dokažem zapravo da ne mrzim Vučića, pa zar da mrzim predsjednika? Ne, to bio Vučić ili Mičko? Pa Mičko. Mičko. A, dobro. Bez obzira što on mene smatra ološem, ne mrzim ga, za Boga, nije njemu lako. Mičku? Ili Vučić? Pa Mičku, ulozi Vučića. Dobro, hvala vam. E tako, hvala i vama, prijatno. Hvala noć. Valjda znate i sami, baba roga se krije u tami, nosim joj limun. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Milan iz Kraljeva, ponovno malo često prekipa za. Pozdrav sve u studiju. Zadovoljan sam vašim nastupom i tako dalje. Baš na pa. Glasam za predlog broj 5.
broj? U pitanju je retorika ministra Putere. Ako se ne obatam, je tako prema... Jeste. Da, ja vas jako lošno čujem, ali izgleda da vas možda bolje čuju u programu, tako da oprostite. Ok, kažete. Dobro. I tu ću biti vrlo kratak. Mog objašnjenja tiče, biti vrlo kratak, citirat ću našeg Đorđa Balaševića. Vrlo kratko. Dno. Hvala lepo. Hvala, laku noć. Izvolite, dobroveče. Hteo bih da glasam, bez obzira što je gospodin predložio onaj jedini pozitivni lik, ipak za broj 8. Jer je bioskop nešto neprevaziđeno. A naš predsjednik parlamenta ima imaginaciju, lep stil nastupa, sve ume da obrazloži, a posebno mi se sviđa to što i on mora da ponovi ime predsjednika na kraju. To je izuzetno dobro. E sad, ja bih samo zamolio nešto posebno prisutnu gospođu profesor koja radi u tom slobodnoj skupštini, je li tako? Da ako može uradi nešto na ujedinjenju te opozicije, da ne bude ko u članku Nina Kasandra na Titaniku. Ako možemo iole da se ujedinimo i ako možemo da ne mrzi ovaj ovog, jer svi imaju greške. Pa ako ne može Đilas, nek ide Marinika, ako je ljudima dosadio Jeremić, nek ide čovek iz Trstenika koji je izuzetan, dobro nastupa i tako dalje. Toliko za vas i hvala što sam večeras mogao da govorim. Hvala. Sve najbolje. Takođe, lako noć. Izvolite, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Glasam za predlog broj 8. To je slika i prilika ove mlade ekipe. A glasam iz sledećih razloga, jer to su, to što su organizovali u Skupštini, to je neostvareni san govora iz gline. Znači, znate na koga mislim. To je suština. Žalosna smo mi nacija, ali kad je vama savjetnik Tony Blair, koji je pritisnuo dugme 99. za bombardovanje, onda je jasno o čemu se radi. Dve stvari. Sredstvo informisanja staviti pod apsolutnu kontrolu službe bezbednosti pod ličnu komandu. Treće ne postoji. I sad se vraćam na ono što sam rekao pre dve emisije, ova vlast mirnim putem neće otići. Koja su rešenja? Čestitam doktoru Žujoviću na hrabrosti. Dakle, nema sedenja više. Narod je primitivan, politički neformisan, apsolutno needukovan i to je teško naći pravo rešenje. Sem toga, 5% Beograđana može da promeni sve. 5% je 100.000. Hvala vam, izvinite. Hvala, lako noć. Izvolite, dobro veče. Halo? Izvolite. Dobro veče. Izvolite. Glasam za predlog broj 8. Dobro. Ali mislim da bi pandan prvom predlogu mogu da bude i predlog o ukidanju studentskih poliklinika. Jer prosto mislim da je to što se desilo svetlo na kraju tunela. Da, dobro, ali je zanimljiv utisak. Odeste vi. Pa dobro, ja volim da pričam samo sa sobom. Lako noć. Baba roga se krije u tami. Dobro, da vidimo šta je najjači utisak, Biljana, šta je najjači utisak kod ovoga što smo videli? Sa liste. To je sigurno Benjamin Button. To je predlog broj 2, čini mi se. Jedan uticajni twitteraš je zaista na najbolji način opisao predsjednika. Dakle, Benjamin Button, ako se sećate, lika koji iz starosti se vraća u mladosti, mi sad to gledamo, jel? Ali to imamo zaista direktan prenos i sve osjećanja i prepričavanja tog glavnog glumca šta mu se dešava. Zaista Benjamin Button i mislim da, eto, ja bih... Naravno, svi su predlozi
svi predlozi opisuju ovu lakrdiju u kojoj živimo i tu ta neka dekadencija koja je zahvatila ovaj ceo režim i celu ovu vlast se prosto osjeća. Oni više ne mogu da... Oni menjaju svoj modus operandi. To se prosto vidi. Evo, ali ja ću... evo, pitao vas je ovaj jedan gledalac, je rekao, da. Aha, kao to dobro, evo, i bilo je baš vama usmereno. Da, jeste. Skupština Slobodne Srbije... Baš divno se sve to formulisali, ali ima šanse da se nešto ujedinite. Strašno puno radimo na tome. Evo, i danas smo imali sastanak. Znači, eto, za sada ću reći, jako puno radimo na... ujedinjavanju opozicione scene. Evo i doktor Žujević je rekao i on će da nam se pridruži. Pod jednim uslovom. Da idemo da se tučemo. Hoćemo. Nemamo nikakav problem. Da se tučemo. Nećemo otkrivati. Ne, nije to. A otkriveno gotovo. Jeste. Dakle, ne, zaista ovo više ne može da se izdrži. Spremni smo na sve. Jako puno radimo na ujedinjavanju. Koliko od nas to zavisi. Naravno, imate opozicione stranke koje imaju svoje stavove. Sad to neću u tu temu da ulazim, ali što se nas tiče, mi smo spremni na svaku akciju, jer prosto ovo više ne može se izdržiti. Što se vas tiče, da li je vaša ideja da ne može drugačije nego jedinstveno? Ne može drugačije nego to, jedinstveno, eto. To je apsolutno tačno. Da li je, na primjer, to jasno? Da sad te priče, ajmo to sad... To je svima jasno. Ja ću ne pomenuti, evo, o tome smo sada pričali, dakle, dve pobede prošle nedelje. Bile su male, ali namera ove vlade da ukine studentske poliklinike je okončena tako što su građani digli, ne na ulicama, ali se znalo, potpisane su peticije za studentsku polikliniku. Znači, oni sad prosto i razumeju da to da ne mogu da teraju do kraja, da ljudi zaista sada više neće trpeti. Drugo je Prirodnjački muzej. Za 10 sati smo imali 15.000 poziva građana. 20 institucija je stalo iza muzeja, 14 fakulteta, 4 instituta, Srpska akademija nauke i umetnosti, 4 odeljenja Srpske akademije nauke i umetnosti. Ali ono što je javnost čula, na kraju, u direktnom prenosu na RTS-u je čula od ministarke kulture da je to još jedan pokušaj laži i da nikad nije ni postojala namera. To je laž o laži, da. Pomeri, ministar zdravlja nam je također rekao da to je jedna laž, da nikada nije bila ideja da se studentska poliklinika odvoji. Dakle, da. To je način na koji oni... Ali nije na kraju krajeva ni bitno. Ok, neka oni kažu... Ali znači vi ste uspeli. Jeste. I vi tvrdite da su oni to hteli, a da ste vi sprečili. Apsolutno. Dakle, što se tiče Prirodnjačkog muzeja, zna se i vremenske sat, odnosno maltene i satnica, kada je trebalo se okončava računi u računovodstvu, pripajanje Zavodu za zaštitu prirode, kada... Znači, u četvrtak je trebalo to da bude na sednici vlade. Taj papir su ljudi videli. 31. marta je cela priča trebalo da bude predviđena da bude završena sa Prirodnjačkim muzejem. Znači, jednom od najstarijih institucija kulture u Srbiji. 125 godina. Šta je najjači utisak, Picu? Za mene je najjači utisak bio jedan. Ali ima jedan utisak koji niste stavili. To je tetkin mezimac. U skupštini kaže, piši kako je napisano i govori kao, i onda aplauz. Ovih istih iz spota, iz predloga broj 8. Ali to nije smešno, to je istinito. Svi oni u skupštini imaju da pišu kako je napisano i da govore kako je kazano. U stvari, to uopšte nije smešno. To je naša najveća tragedija. Da, i svesno da govorite o ministru Vulinu i njegovom nastupu u Skupštini gde on govori da se stvarno treba da se pridržavamo tog pravila. Ne, oni moraju da se pridržavaju, a mi da se divimo. Ok. Ali ima, sad kad ste rekli da ima neki utisak koji nije na listi, ima utisak koji nije na listi, a to je ovo današnje privođenje Kokeze na informativni razgovor. Mi dalje ne znamo ovde da li je Kokeza... Otiš kući, jel? Otiš kući, ok. Dobro, šta je tu za vas utisak? Znate šta? Vi znate uopšte, evo, da li ovde može čovek da
se uopšte predstavlja kao neko koji ima pojma i o čemu i pretenduje da se nešto izjašnjava, a da ne zna ko je Kokeza. Ili znate ko je Kokeza? Bože. Pa ja sam prvi put video čoveka u julu 2008. kad su hapsili Karadžića, jer došao zafalčovanom glavom na jednu konferenciju tadašnjeg, to su radikali, još nisu postali naprednjaci, došao je sa rukom u gipsu i sa zafalčovanom glavom i tako je krenula ta karijera. Ali ja to danas tumačim malo drugčije. Pa posle borbe protiv žutih tajkuna, možda je ovo početak borbe protiv tajkuna koje je ova vlast napravila. Nemojmo da zaboravimo. Borba protiv onih tajkuna se postavlja ravnotežom naših tajkuna. E sad je problem što ti tajkuni su se izgleda malo preračunali. Znate li ko je Kokeza? Znam ko je Kokeza. Mislim, o njemu se priča, bez obzira što ja, naravno, niti idem na stadion... Što citirate neku rečenicu, ono što je rekao Kokeza? To je, dakle, ja prosto razumem da je to jedno još od imena iz te paravojne snage Srpske napredne stranke. Znači, to je jedan od likova u toj priči. Ali dobro, što bi se rekao, ako padne Kokeza, da li je to još jedan argument da je zaista predsednik govorio istinu kad je rekao nema zaštićenih i borba protiv kriminala bez zadrške? Ne, ovo je samo, dakle, on zaista to želi da predstavi na taj način i tako i govori. To su njegovi ljudi. Između njih je došlo do nekog sukoba i on sada to koristi za prezentovanje svoje borbe protiv organizovanog kriminala, koji je njegov kriminal, njegovi ljudi. To je jasno svima. Naravno, sad se mi pitamo, jedino što nam nije jasno šta se tu tačno desilo. Ja pretpostavljam da ima ljudi koji znaju gde je nastao taj problem među njima samima, unutar te mafijaške grupe, i to je sada njihov problem koji oni rešavaju. Naravno, uz marketing sada da u stvari se bore protiv organizovanog kriminala. Šta je vaš najjači utisak? Najjači utisak, broj jedan i dalje. Žugić. Koji verovatno neće imati problem zbog mog celivanja, nego zbog poštenog poteza koji je obavio. A i dalje trudim da nama ljudi, takvi ljudi su neophodni. I da o takvim ljudima moramo da pričamo sve vreme. Ti diskretni heroji koji se svakoga dana pojavljuju, a mi ih ne čujemo samo zato što imamo kontrolisane, većinu kontrolisanih medija, zaslužuju svako naše poštovanje. A šta vi kažete, recimo, ima neki koji kažu da dr. Žujević je telo je da baš to svema jasno, a da, na primjer, kad bi otišao u taj Kosirić, da bi direktno dobio batine. Dr. Žujević je više puta bio u Kosiriću. Pa da ćete se zbuniti na tim izborima? Pojavit ću se, naravno. Što? Ne, da ćete se zbuniti, da će vas prebiti. Ko će da me prebije? Pa, Kosirički junaci. Ovo je demokratska zemlja, zakon važi u svakoj varoši, pa ne, neće sigurno. A mislite da ste jači od Kosiričkih delija? Kojih delija? Kosiričkih. Oni ne postoje kao takvi uopšte. Pa uvešće ih. Neće ih uvesti. Vidite, ranih 20. godina 20. veka u Beču je postao jedan trend u medicini da se ove antropometrijski mere lobanje, znate, pa prema veličini čela ili oblika lobanje, da se čovjek kvalifikuje ili da se kvantifikuje i da se stavi u neki folder. Takozvana frenologija. Kokeza je toliko egzotična lobanja da ja njega mogu samo tako da poznajem. I ni po čemu drugom. Ništa me drugo ne zanima. Kada vidite tu lobanju, vam je sve jasno. Nema potrebe. Šta vam je jasno? Čime se bavi? Kakav je to karakter? Šta je to? To nije moje društvo. I neću ga sigurno vidjeti u Kosjeriću. Sigurno ga neću vidjeti u Kosjeriću. Jer on je malo jači igrač od tih lokalnih bitangi. Ne lokalnih, nego uvezenih bitangi. Ili puštenih robijaša, ko što je bilo u Šapcu iz Zabele za vikend da odradi posao pa da dobije skraćenje roka. Ok.
Znači, utisak... Inače, vaš prvi utisak ima nastavak jedan, koji niste pustili, a to je ona masa ljudi ispred sudnice koja urla lopovi, lopovi, lopovi. To je, to je ružna strana tog predloga koja nije puštena na televiziji. Ovoj sad. Kome su govorili? Šta mislite, kome? Oštećenom. Oštećenom. Oni su došli da brane predsjednika opštine ili da mu pruže podršku. I imaću isti komentar. Vi publicima lobanja možete lepo da vidite kom svetu pripadaju ti ljudi prisutni koji to rade. Tu se nećemo složiti. Frenologija je nestala. Frenologija je nestala. Ne, nešto svi počinamo, da se češkamo i da obrćimo profile. Vama je to sve dobro poznato o čemu ja pričam. Evo samo parafraziram, naravno, i malo sam ciničan prema se, jer je to sve gadno. To je gadno i jadno. Dobro. Najjači utisak proteka nedelje, kad uključimo i glas onih koji su glasili preko Twittera, je predlog broj 8. Dakle, ne, to nije, taj predlog ne govori o filmu Dara iz Jasenovca, taj predlog govori o stvarno jednoj nedopustivoj šansi iskorišćenoj da nas jednom i još jednom, i još jednom podele. Dakle, ništa uvredljivije nema i da, ja mrzim to da se sećamo toga šta je bilo 90-ih, ali 90-ih je to bilo. To je 90-ih počelo. Ovo je naša zemlja, a vi ste izdajnici, a mi smo patriote. Dakle, nema šanse, nemojte to da radite, jer na to nećemo pristati ni ovog puta. I evo, samo vas pitam, je li vam to uvredljivo? Može li iko da vam kaže posle ove emisije da vi ne volite svoju zemlju? Pa ja ne dozvoljavam nikom u ovoj zemlji da kaže da voli ovu zemlju više od mene. Ni da bude veći Srbin od mene. Ali ja kad kažem veći Srbin, to znači da ne mrzim ni jedan drugi narod. Ja mislim da bi to na kraju krajeva trebalo o tome da se misli u ovoj zemlji. Da, evo, pa na primjer formulišemo ovako, na primjer, ne može jedan poltron da govori o velikim temama. Dakle, postoje poltroni i postoje ljudi. I mi... Ali to je u opisu njihovom. Ok, a u našem opisu je da budemo ljudi, ma koliko to... U našem opisu je da čuvamo kičmu i ako imamo obraz. Pa i sad kome kolika glava, to ćemo da vidimo. Čiji obraz... Hvala vam. Lako naći najjači utisak, predlog broj 8. Hvala, pitajte, zašto Tadić nije snimio film u Jasenovcu? Pa zašto? Pa kako da snimi kad čovjek je pričao da se budi u Severinu i išao, izvinjavao se malo, malo po Hrvatskoj? Kako da snimi film u Jasenovcu? Jako su članovi njegove porodice završili u Jasenovcu. Tako je. Pa što nije snimio film u Jasenovcu? Pa mogu i on. Pa nisu to bile velike pare. Imala je Srbije tad para da snimi film u Jasenovcu. Nismo smeli da pominjemo ni Jasenovac, ni Jadovno, ni Oluju, ni Bljesak, ni Košare, nigde gde su Srbi stradali, gde su se Srbi borili za slobodu, to niste smeli da pomenete do 2012. godine. To je možda i gora stvar nego ekonomija koju su razorili. Gledali smo svi Daru iz Jasenovca pre nekoliko dana u subotu. Plakala je cela Srbija, cela Republika Srpska, Crna Gora takođe, srpski narod u Crnoj Gori. Svi su u 8 sati bili ispred televizora. Videli smo stradanje našeg naroda o kome se ćutalo 76 godina. Gaga Antonijević, reditelj, je rekao: neki nisu smeli, neki nisu mogli, Aleksandar Vučić je smeo i mogao. I zaista zahvalni smo što imamo predsednika države koji je odlučio, doneo odluku da mu je prioritet da razvijamo kulturu sećanja. Jer onaj narod koji se trudi da zaboravi ono što mu se dešavalo u prošlost, neće imati prošlost i neće imati budućnost. I to je veličina. I oni kad napadaju režisera, kada napadaju scenariju, kada napadaju glumce koji su bili briljantni, oni u stvari napadaju žrtve Jasenovca.